ovde. Evo ove cigle te tu. Te cigle postavimo i tu spremimo ovako. Na šerpu i tako se spremi hrana. A šta kuvate, šta spremate? Šta donesem iz kontejnera? Da, šta donese? Boraniju, grašak, nekad meso ima. Pokvareno, nepokvareno, opereš ga, središ ga. Pokvaren, lep, nepokvaren. Buđav hleba isto. Mi jedem. Deca jedu. I deca i mi. I baba. Moram, ja živim zbog njih, ali šta da radim? Na socijalno dobijaš nešto? Šta dobijem socijalno? Socijalno dobijem 30.000 dinara. Za suprugu i tebe ili? I za decu. Sve komplet. A inače ovako mi niko ništa ne pomaže. A ovo tamo ne koristite? Ne, ne, ne koristimo to. Evo ovde, to su bili prozori stakla. To su sve polomljene. Sve. Pa sam morao ovo da postavim da ne duva. I evo ovde ovaj nalon sam postavio da ne duva. Od kad ste tu? Evo mjesec dana. Mjesec dana. Dan bio sam ja, zvao sam te kad je trebalo gore na Sarlak da... Da, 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 išli smo mi na Sarlak s onog dečka smo bili. Nema kuće gore. Imalo je, ali se neka žena uselila sa decom. I... A odakle ste vi? Ja sam rodom iz Knjaževca. A jeste živjeli u Pirotu? Gde ste živjeli? Živjeli smo u centru, iza glavne apoteke. Iza glavne apoteke smo živjeli, pa smo nam srušili kuću. Tamo, iza apoteke? Da, opština. A čija je to kuća bila? Opštinska. Mi smo 40 godine živjeli u tu kuću. A vi odakle ste? Ja sam iz Pirotu. A baka? Isto je Snjažac. Baka iz Nomalu. A vi ste iz Nove Male. Pa imate li tamo gde da se smestite? Nema gde. Nema. I šta sad? Šta bolite tu? Boli me. Znači to je taj deo, to me sve boli tu. A kaži mi sad prepodne šta ideš da skupljaš, šta? Idem da sakupljam. Idem po karte. Nije me sramota. Sakupljam hranu, hleba, sve šta mogu da sakupim, ja donesem. Donesem da bi deca imala šta da jedu. Rekao mi je Dejan da tu dolaze i narkomani. Narkomani, dolaze, ja do koje vreme ne mogu da spavam. A gde idu? Tamo? Tamo, idu tamo. Na šta su igle tamo? Tamo? Tamo. Jel možemo da stignemo do tamo? Ne može, ne mogu žbunje ima ona. I šta tokom dana, jel vi nešto radite? Postavimo i hranu. Da. Vi čuvate decu? Decu, hranu, dok ja idem. A imate li rodnik, rodbinu? Imamo, ali nema ništa. Kao da nemamo. Kao da nema. Rod je samo kad imaju pare. Kad ima pare, tad je rod. Tad svi će da te priberu. Tad svi te priberaju, a ovako te niko ne priberu. A gde perete ovo? U lavor. A idete li na reku tamo ili... Ne, idemo tamo, donesimo vodu ovde. Pa tu operimo. A vodu za piće od tuda sa česmom? Da, da, od tuda sa česmom. Ima česmom. Greote zovu, gde su? Greota.